Molim vas da pogledate ovo. Pogledajte. Čestitamo šefe. Ovde piše, šef kuhinje Stamol Gištamov je osvojio prestižnu nagradu Chief of the Decade 2006-2016. Aj mi daj onaj. Šefe, čestitam. Hvala. Na jubilarnoj dodeli nagrada ambasadori dobre usluge. Stvarno svaka čast, šef. Pa to je zato mi vas stalno zovemo. Evo, i pored ovakvog nevremena, ja sam opet došao. Znači, peši se sam išao 3 km, pošto je da, neprohodno. Malo ste pretjerali. Od autokomande je neprohodno. Baš, kroz smetove ste se probijali. Kroz smetove ali moram da dođem ove misli. Maršu je bilo. Ali ja mislim, zahvaljujući vašoj emisiji, da imate u nekog udela, da dobijemo priznanje, pošto su, eto, to je Privredna komora Srbije odlučila, turistički svakavno svet. Da. Hvala ljudima koji se sjetili. Svet ili svet? Svet, turistički svet. A svet, turistički svet. Dobro. Dobro. Pa u ime toga danas premamo jednu pletenicu od Lakskarea, pletenica, interesantno jelo. Dobro. Narata tu je. Čekajte, ovo da vam stavimo ovdje u fasciklo da slučaj nešto ne prsne. Ovo morate lepo da uramite, zastaklite, uramite. Ima tu još pratećih, ima tu medalja razne, zlatna medalja, pa plaketa, pa sve to. Da, da, da. To dobro. Se već radi u ramu. Dobro, dobro, evo tu je, ne brinite. Dobro. Dakle, stigao smo do pletenice. Do pletenice. Šta radim? Uzeo sam, znači, Lakskare i seko kao belu vešalicu. Dobro. Na dva dela raseko i onda idemo pletemo. Pletenicu, to je kao kika. Znači, jednostavno, prosto, samo treba malo, znači, mašte. E. I sad ćemo to malo čačkali sam dole da spojimo, da se ne bi prilikom pečenja otvorila. Dobro. Ja sam uradio jedno, ćete vi drugu? Neću. Ha? Ne, ne. Znači, isti postupak ponavljamo. O, gore ostavimo malo, ne sečemo do kraja, znači da drži meso. Može biti od ćurećeg file, od svinjskog file. A koji je najbolji? Pa najbolji je svinjski file. On je malo mekši, ali za mene najbolje od rebara, gdje je malo protkano slanjeno. Da, da, da. Znači, kada ga ovako zmotate, pa se onda ona slanjenica istopi i onda mu da poseban šmek. E sad tu možda se preliva sa medom, sa limunom, sa raznim još dodacima. Ja nisam teo, samo ćemo posoliti ko biberite ovo. Dobro, a jeste stavno, jer spremate neki umak da prenoći, znate da kažu da je dobro? Da, da se marinira, sprema što obično praktikuje, međutim, kad vi izvadite to meso iz tog umaka, to vam izgleda, ne može razlikuje da li je piletina, da li je teletina, da li je junetina, znači ovdje gledao se ne bi znali, ja sam mogao, na primjer, sa piletinu po umaku, kad stavim, ono dobija tamnovnu boju ili crvenu, da li na bazi paradajza ili... E, ovdje imam interesantan pire od karfiola. Jako jednostavno spremanje, znači stavite mleko, stavite karfiol, malo putera, kad se to skuva, izmiksate, posolite, pobiberite. Vrlo interesantan prilog. Je to dobar način da u stvari djecu nateramo da jedu karfiol? Znate da neće da jedu karfiol, a da bi trebalo da bi jedu? Ne pričate šta je, nego imamo lepe pire, pa probajte. Da, kažete da je pire. Pa tako, možda od brokula, od bundeve, od tikvica, znači ima raznih varijanata. Dobro, i šta dalje? I sad, znači, posolili smo, pobiberili, malo ću pouljiti, ide na pečenje. Rekli smo ratatouille prilog. Znači, to je razno povrće, tu imamo i tikvice i prazni luk. Dobro. Patlidžan, papriku, jednu, drugu, crveni luk, paradajz. Ratatouille, to je znači četiri vrste začina idu. To je ono iz okolina Nica, Francuska, tu ide lavanda, vosiljak, ruzmarin i timjan. Četiri vrste, znači po tome taj karakterističan ratatouille prilog. I sad pečemo polako. Znači, teflonski tiganj. Dobro, to je jasno. To je sve jasno. To polako se greje. Ovo spremamo na maslinovom ulju. Dobro. I za 7-8 minute. Dobro, jelom. Vidimo se za 7-8 minute. Hvala vam što ste ovdje došli. Šefe dekade, je li tako veše? Tako, tako. Da. Muzički gost